Putem infocentra u katastru građani mogu da se informišu o statusu svog predmeta, dakle da dobiju sve informacije o potrebnoj dokumentaciji, o čemu smo mnogo puta do sada govorili u našem programu, ali danas ćemo skrenuti pažnju na ono što građane zapravo najviše zanima. Naravno, idemo po beogradskim opštinama. Danas je naš gost Aleksandar Nikolić, načelnik službe za katastar nepokretnosti Voždovac, pa ćemo dati sve one potrebne informacije i podatke kada je reč o ovom infocentru i o katastru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro s vama i gledalci. Da. Kako je zapravo osmišljen infocentar? Šta on treba da pruži? Koju tačno vrstu usluge? Infocentar treba pruži informaciju o predmetima ili zahtevima koji su podneti. Znači o statusu zahteva. O statusu. Najviše o statusu. To je da li je uzet u rad, da li je obrađen, doneto rešenje ili ako nije, zašto nije i kod koga se obrađuje. I najčešća pitanja su kod koga može da se obrati stranka da dođe na razgovor, zakaže i tako. Da je zakaže razgovor. Ali da razgovor, da na koji razgovor se ne zakazuje preko infocentra. Nego ima drugih telefona ili direktno na šalteru. Jasno, jasno. Dobro, između ostalog ono što građane najviše zanima jeste u kom to roku katastar zapravo može da odgovori na njihove zahteve, dakle u kom realnom vremenu mogu biti rešeni predmeti pod pretpostavkom naravno da nije svuda jednostavna ista procedura, negde je komplikovanije, negde je jednostavnije, dakle ko je to neko optimalno vreme u kom oni mogu da očekuju odgovor? Pa evo, najčešći zahtevi su zahtevi za list nepokretnosti, kopiju plana, zatim razni izveštaji, uverenja i imamo upise objekata, to jest nepokretnosti. Hipoteke također, to su najčešći zahtevi. Dužina za, naprimjer, list nepokretnosti, izvod iz list nepokretnosti je dan za dan, to jest jedan dan dođete da date zahtev, drugi dan preuzimate list nepokretnosti, isto tako za kopiju plana. Dok uverenja i izveštaj, oni su od 1 do 7 dana, zavisi šta se traži. Zavisi šta se traži, ali u suštini nema dugog čekanja. Nema, dok, samo nismo završili, još kod predmeta, kod upisa, to su predmeti hipoteka i upisi na nepokretnost. Tu već je rok 7 dana za hipoteku, 15 dana je rok za upis nepokretnosti. Tu su malo duži periodi. Jasno. A kakva je veza, tačno, evo sada ste pomenuli hipoteku, kakva je veza između hipoteke i katastra? Obično kada pomenemo hipoteku, svi mi negde zbog kredita naravno vezujemo to za banku, ali koja je tu veza između hipoteke i katastra? Veza između katastra nepokretnosti i u tome što katastra nepokretnosti drži bazu nepokretnosti, pravima na nepokretnosti i teretima. Znači, tu je zapisan zadnji upis stanja nepokretnosti. E sad, banke da bi dale kredit upisuju hipoteku, ali hipoteke se upisuju samo na upisane objekte. Znači, ako je objekte, tu se vidi status objekta pravni i onda se, to je veza između banaka i katastra. Veza je, ostvaruje se još i preko toga što mi stalno ažuriramo te podatke i banke da bi dale kredit i neke druge finansijske institucije obraćaju se nama. Mi im izlazimo u susret u što kraćem roku. E, to je najbitnije. Dakle, da je što kraći rok, da je podnostavljena maksimalno procedura. Kakva je generalna saradnja sa bankama? Jeste zadovoljni? Jesmo. I oni su sa nama i mislim, znači, rok je smanjen na minimum da bi izašli u susret strankama, jer to je baš u interesu građana. Svakako da jeste u interesu građana, dakle da je što manje čekanje i kao što rekao da su što kraće procedure, ali recimo kroz neke praktične primere, ako sam ja recimo vlasnik stana i sad sam podnela svu neophodnu dokumentaciju, koliko vremena je potrebno da se moje ime nađe u bazi katastra? Ako ste predali svu potrebnu dokumentaciju, potrebno je sada 15 dana. Ranije je to bio rok 40 i više dana, do skora. Skraćenjem tog roka na Doing Business listi mi smo u vezi zemljišta, a vezano za zemljište, mi smo izbili na 16. Mi smo izbili na 56. mesto, to jest napredovali smo 16 mesta. Za 16 pozicije. Da. Sa ovim skraćenjem. Sa ovim skraćenjem, što smo ranije bilo to 40 i više dana. Ali to znači bolja organizacija. Bolja organizacija, kraći rokovi,
izlaženje u susret građanima, u svemu, oko obrade predmeta, saradnja velika. Jasno. Dobro, rekao smo kroz neke praktične primere i sada tu je pojednostavljena procedura, ali pod pretpostavkom da imamo neku manje, da tako kažem, idiličnu situaciju i da nije baš sve tako idealno, da sam recimo kupila stan, ali moje zgrade nema u katastru. Šta to onda znači? Koje je korak koji bi ja trebalo da preduzem? Šta bi mogla da učinim? Pa tu imamo više tih situacija. Znači, kada imamo investitora koji ima upotrebnu građansku dozvolu, investitor se upisuje na objekat i na stanove i onda pristupamo upisu stanova na kupce, to jest građane koji su kupili te stanove. Druga situacija je kada objekat nema upotrebnu dozvolu, samo građevinsku dozvolu, a kupljeni su stanovi, tu se ide na to da se dobije tehnički prijem objekta. Posle tehničkog prijema objekta mi pristupamo izradi upotrebne dozvole, zatim kada se uradi upotrebna dozvola može se pristupiti upisu stanova. Objekta i stanova. Jasno, koliko je to... Da vam kažem, imamo slučaj kada nemamo ni upotrebnu, ni građevinsku ili investitora, onda se angažuje geodetska agencija, geodetska agencija uradi elaborat potreban za objekat ili nepokretnost, predaje se u legalizaciju, u legalizaciji se dobija građevinska upotrebna dozvola, kada se dobija upotrebna građevinska dozvola, pristupa se upisu pojedinih stanova ili pojedinih. Znači, građani mogu da se upišu. Koliko je to komplikovana procedura? Pa kod nas to nije. Mi izlazimo u susret, upisujemo. Znači, sada je to rok za upis, ako je to objedinjena procedura, 7 dana. 7 dana ta procedura, ako je doneta upotrebna dozvola elektronska. Jasno. Dobro, to je ono što građane zanima, a ono što nas zanima jeste, to pitamo sve vaše kolege, kakav je vaš generalno utisak ali iskustvo kada je reč o rotaciji načelnika u katastrima u Beogradu, s obzirom da ste vi bili načelnik Rakovice, sada ste na Voždovcu. Dakle, kako je vaše iskustvo? Šta je vama to lično donelo? Moje iskustvo je dobro. I donelo je, pazite, ranije sam imao manju službu, ovo je Voždovac veća služba, ja sam gledao da usaglasim te dve službe, šta sam tamo da prenesem vamo. Da prenesete znanje neko, da iskustvo. Znanje, normalno iskustvo iz Rakovice u Voždovac, a ovde sam se susreo sa drugim problemima, drugim iskustvima, a samim tim bilo je i neki problema kad sam došao u samoj službi i otkrio sam neke probleme, eto to je... To je doprinos toj rotaciji tom. A šta građani imaju od te rotacije? Bolju, efikasniju službu? Pa efikasniju, mi što se više usavršavamo i što više imamo iskustva i povezujemo bolje službe i građanima i koristi. Znači, to se radi u brzini, u boljoj obradi predmeta. Kraćem čekanju, verovatno, građana. Kraćem roku, sve to doprinosi kraćem roku izrade predmeta. Dobro, evo i ovog jutra smo nešto... naučili i nešto čuli korisno kada je reč o katastru, s obzirom da iz nedelju u nedelju po beogradskim opštinama prosto pokušavamo da saznamo na koji način funkcionišu vaše službe i u kom roku to zapravo građani mogu dobiti određene usluge. I evo čuli smo kako to jutros funkcioniše na Voždovcu. Hvala vam mnogo. Hvala i vama na današnjem gostovanju, naravno. A mi posle ove idemo na sledeću priču.